Za mene život dobio potpuno novo značenje kada se rodio Vid. Svaki trenutak gledam da posetim njemu. Ujutru, recimo, posle doručka ga vodim u šetnju, a definitivno najomiljeniji deo dana mi je kada se Miloš, Vid i ja igramo i mazimo. Pored neprocenjivih trenutaka porodične sreće i dužnosti koje prate život sa malim detetom, tu su i obaveze prema mom poslu. Sve to zahteva da uvek imam dovoljno energije i da sam iza svog mališana, ali i za spoljašnji svet nasman i raspoložen. Ali ima i dosta noći kada Vid spava nemirno, a svi roditelji sa malom decom znaju o čemu govorim. Ono što meni pomaže su Hyperlight naočare i toplo ih preporučujem svim mamama, ali i tatama na svetu. Hyperlight naočare čine da se bolje osjećam, da tokom čitavog dana imam dovoljno snage i što bolju koncentraciju. Budim se naspavana, odmorna, zadovoljna i puna energije. Budite uvek 100% tu za svoju porodicu i sve što vam je važno u životu. Nosite Cepter Hyperlight naočare.